Za godinu dana čak 5 žena prijavilo je predsjednika opštine Brus Milutina Jeličića Jutku za seksualno uznemiravanje. Jedna od njih je i Snežana Bojić, devojka čije su traume i danas opipljive. Ona i njen otac odlučili su da progovore o paklu kroz koji su prošli zbog čoveka koga su smatrali prijateljem. Kada smo bili sami u sali za sastanke, kad je probao da me ljubi i da mi zavlači ruku pod suknju, to je za mene bilo katastrofa. Ja sam tad počela da plačem, pitala ga o njegovoj porodici, pokušavajući da skrenem temu na nešto, na porodicu, na ono što vredi. Međutim, to kod njega nije uspelo. Kako si se osjećala u tom trenutku? Bedno. Borila se sa time, ne, ovo nije primereno da to radimo. On kao, dobro, dobro. Ja sam krenula da izađem. On je uzeo moju ruku u tom nekom drugom putu i prešao je preko genitalija njegovih. Kad je bila njegova sestra Nataša Jeličić u sali za sastanke sa njim, kad je on pokušao da me poljubi, ona je klimala glavom i potvrđivala da ja prihvatim to, ali ja to nisam mogla. A ja sam verovala da je on tatin prijatelj, da je moj treći roditelj i da će lepo da se ophodi na neki patrijarhalan način, međutim to nije. Da je pipnuta moja suknjica koju sam ja kupio od svog znoja, mom detetu teksta suknjicu, da mi je ona dirnuta, onda mi je bilo kraj života, onda mi je bilo kraj svega. Oprostite, molim vas. Ja sam u kabinetu mog prijatelja, predsjednika opštine, dobio krila ogromna onog momenta kad mi je rekao: pa da, Andro, gotovo je. Snežana može da počne da radi. Intenzivno mi je tog momenta tražio telefon od deteta. Šta će ti broj telefona mog deteta? Zašto ti treba moj... Pa šta će ti? Daj mi, gotovo je da se dogovorim sa dete. Ona počinje da rekao, pa da li je moguće, aman? Pa nema konkursa. Ne, konkurs ne treba. Ne brini ti, ja ovde, što kažem, to je tako. Druže moj, ne brini i tako dalje. Međutim, ja sam od strašne uzbuđenosti, strašne radosti, od iskrenosti prijatelja, pa čini mi se, malo sam porastao sa stolice kad on traži broj telefona moje ćerke. Dao sam mu broj telefona. Ali, sada se sećam. I večito ću se sećati. Na telefon kad se javila moja ćerka, je bilo: ćao srce, ovde je predsjednik. On je jedne večeri došao kod nas u selo, pa je bio kod odbornika koji je gore u našoj opštini i on je meni slao poruke šta radim, kako sam i to. Kad je rekao da je ovde kod nas u selu uveče, moj otac je dao predlog da mu napišem poruku da on dođe kod nas na večeru, a te večeri dolazili su i naši kumovi. Patrijarhalan odnos sam imala, da ga ispoštujem, da mu se zahvalim što me je zaposlio i tata mu je bio duboko zahvalan. Međutim, niko nije očekivao, ni ja nisam očekivala da ću da naletim na takvog odvratnog čoveka. Jesu bili ljudi koji su te osuđivali, koji su mislili da si ti zapravo sve to želao? Bio je njegov prijatelj, da kažem, predsjednik mesne zajednice. Ne bih da imenujem nikoga, da ne bih pogrešila. Da ću ja malo da se bunim, ali da ću da pristanem na to što on traži. Ali to nisam prihvatila ni zbog moje časti i morala i zbog prijateljstva koje je moj otac imao dugo sa Jutkom. A i s jedne strane, ja sam strepila bila da ne izgubim posao. I koliko često su se dešavali ti napadi? Ja pričam u svoje ime da se desilo tri puta, nekoliko puta već sad. Pa nije mi bilo sve jedno, ni mojima nije bilo sve jedno. Tata se plaši jer sam se povlačila, jer sam plakala dosta. Pričala sam majci šta se dešavalo pretežno. Kad je počela supruga da mi škrto,
škrto prijavljuje neka dešavanja. Primjera, konkretno. Zamisli, Andrija, šta mi je ispričala s njom. Šta ti bro ispričala? Rekla mi je da je predsjednik Jutka došao kod nje na svoje radno mjesto i pozvala je direktorica njena, hoće predsjednik da popije kafu sa... Tako. Međutim, ona kad je sela, insistirao da sedne pored nje. A onda je stavio pod ruku i ovako uhvatio i pitao je, je li Snečka, da li ti mene volkiš? Baš bukvalno tim rečima. Ja sam ovako zbunio, rekao, ma daj, bisu pa čovjek voli naše dete kao njegovu čerku, jer znam da i on ima čerku. Vidiš li, ja sam suprugu uveravao. Vidiš li, ne zna, verovatno naša Snežana ne zna dovoljno da proceni. Vidiš li ti koliko Jutka voli naše dete? Jel se kajete sada? Molim? Jel se kajete sada? Pa sada, za to što sam rekao, pa zaklo bi se zato što sam rekao to suprotno, toliko mi je krivo. Pored svih dešavanja i u porukama koje je slao, i ono što je govorio i činio mom detetu, uvek sa naglaskom, nemoj samo da pričaš tati. Šta ste vi uradili? Na koji način? Prvi korak koji sam preduzeo, kada mi je prijavila to što je skuvala njemu kafu, insistirao je i morao je, na kraju nije mogla da izbegne i poljubio je u usta, što bezbroj puta se dešavalo, gdje nije mogla, gdje bukvalno, kako ona kaže, pukla sam tata. Kako si uspela da se odbraniš od njega? Počela sam da se povlačim u sebe i nije mi bilo baš sve jedno da toliko sam bila isfrustrirana i da sam 10 dana boravila na psihijatriji u Kruševcu jer mi je stvarno bilo teško. Hoću da naglasim da je moja ćerka, moje dete, moje zlato, oblačila se u skladu kodeksa tamo ustanovi gdje radi, u sakovu, u suknjici primerenoj, odeći bez, obući bez štikle. Ničim nije iritirala, ničim nije pokazivala grudi, da je nešto, da se pobudi ta naša muškost, nešto. Žao mi je da je nekog povoda imalo. Nije moje dijete odlazilo kod njega u kabinet. Ja pitam kao čovjek, šta radi ta budala od predsjednika, ovako zaplakan i umoran? Šta on radi? Jel on ima svoje radno mjesto ili da dođe kod mog djeteta na radno mjesto da mi uznemirava? Neka nastavi Jutka i dalje da zove moju Snežanu psihičkim bolestnikom. Moje dijete danas zdravo. Kako se osjećaš sada? Čekam dan kada će doći suđenje da mogu da se izjasnim, da ga pogledam u oči, a on ako mene može da pogleda u oči, to je pitanje. Samo da pravda bude zadovoljena. A šta misliš da je pravda u ovom slučaju? Pa da dobije to što je zaslužio. Ne želim da to bude, ali da bude pouka za sve što se tiče njega. Da sve žene koje se nalaze u sličnoj situaciji da dignu glas, da ne ćute, jer to odražava se i na porodice, i na rođake, i na prijatelje, svi oni koji su uz vas. Jel te sada strah? Sad se borim.